Ali sve sam pomerala, sve. Istumbala, ispomerala. To jeste. Sve, znaš i šta sam ja đubrete iznala, moje jer. A vidim šta ti sami priča. Đubrete ne zna se. Znači, samo po takvim uslovima radiš, ja? Samo kamere će dođu. Umjesto da pomogneš, nama malo vam. Pa vidim da radim ja čovjek se boli. I jeste vama. A? To si sad uzeo kad si dio njih da dolaze. Da, jeste, vidim što se napravio. Bravo, bate. Nemo se bavo. Imao sam zadatak da radim sa Erom, Akijem i Filipom Poniotićem. I onda Ekrem, pošto nije dobio nijedan zadatak, odlučio da nam se malo pridruži. Pa radio sam, ukopavao sam one voćke. Treba da se stavi đubre s jutra i tako. A dobro ovo moje da vidiš, doći. Ništa ne da, šire mora da bude. Pa dobro, tek sam počeo, moram još... Isto kao ovo slično. A ovo, gospodine? Može da prođe ili opet kao ovo otprilike treba da bude. Ja sam dobio jedan lep zadatak, tu se nalazim u voćnjaku jednom, riljamo oko sadnica zemlju, sitnimo, pa ćemo posle toga da stavimo ovčije đubre i da to izmiksujemo. I uzeo sam živi kreč i okrečio sam voćke. Ekreme, šta si ti tu? A ja radim. Gdje te Ljubav rasporedila? Ha? Gdje te Ljubav rasporedila? Svuda. Nije tačno. Jeste. Sa Erom si na voćkama. Šta je tebe sa tim u priču? Ljuba je rekla, Aj ne zebavaj. nisi ti na Svincu, A nego ti si ne tamo. znam, ja sam svuda. Ekrem je došao tamo u Svinjac kad je video da dolaze ovi iz kamere da snimaju i onda je teo i onda se snimi Kobajagida i on tu kao nešto radi. Međutim, on si samo došao, jedno ga premenjen tam čist, sređen, nije kao ja, obrijan. Ja nemam vremena da se obrijam. Ajde, tamo rekla ti Ljubav da ideš kod Ere jer si tamo da nas Idi ti, neću ja da idem. Ja riljam baštu, ajde. Idi ti. Dobro, ja ću reći gazi. Idi reci gazi s tobom. Šta ćeš tu bre, nije tu je radome, jer radi je Ekrem ovdje. Ja mislim da ne radi, nek se... Gdje je raspoređen? To sad nije bio, ko je sad nešto novo. Raspoređen on. On je raspoređen. Ima raspored sa Erom da voćke okopava. Eno, sve poslove ja ima da Ajde, nemoj da pričaš, jer vidi tamo, rekao ti je gazda da ideš tamo. Zato sam i došla. Idi ti reci gazdi. Šta da Pa kažem? neka on mene kaže. Dobro, sad će da vidim. Ajde. Evo sad će da dođe. Ajde. Ali nemoj da ideš samo tu gde da se šeprtkaš, nego idi radi tamo kad ti je rekla. Radim ja svoj. Ljubo! Zovi gazdu, aj. Ne mogu da kažem za Ekrema da je krivinaš, da neće da radi. Uklopit će se, ali ga drži još ta slava koju sam mu ja prezentovao. Šta radiš ti, Ekreme? Ja radim što ću ja. A nešto će drugi no što ću ja. A šta ćeš u Svincu sad, aj? Šta ćeš u Svincu? Da se skuta da ga ne vidi. Pa otišao sam tamo u Svinac. Svi smo otišli zajedno. Ja sam otišao sa kamerminima. Gdje si pošao sad? Si bio sad kod Ere tamo? Što si pošao ovdje? I kopao sam i Dobro, idi, kopaj, vrati, opet, ajde. Svako svoj zadatak, nema šetanja kod šetamo se levo-desno. Ja radim, rati, ko kaže da ne radim, vidi se radim ili ne. I ja isto mogu da postavim pitanje i ne trebam da radim. Ako treba da se ne radim, neću da radim. On neka zove zadrugu i sve. Ako ja kažem da neću da radim, neću da radim i zdravo. Ne mogu da radim, bolestan sam i to. Kako je porspalo? Rekao da bude kod Ere. Nema. A bio sam kod Ere, pa se Ajde, Eki, kod Ere. Ajde. A bio sam kod Ere. Ajde, nemoj ti jedini neposlušnija budeš. Ajde, svako svoj zadatak. Ja I kopam radno gore. mjesto gdje je bilo, ajde. Svi rade svoj posao, ajde i ti. A Zoka ima sva ovlašćenja kod da je moj duplikat. Današnja organizacija posla je, moram da budem ponosna na nju, bila